Na YouTube stranici vašeg kanala primetili ste da neki kanali imaju u gornjem desnom uglu link prema svom sajtu, Google+, Twitteru ili neki drugi link. Evo kako se to vrlo jednostavno unosi. Kada odete na svoj kanal, kliknite na ovu ikonicu, Edit Links, i ovde su linkovi koji se tu nalaze trenutno. Ovde je naziv linka, znači šta će ovde da piše, to upišete ovde, ovde upišete punu adresu URL prema kojoj treba da se linkuje, odnosno adresu vašeg sajta. Možete staviti adresu Twittera, nju iskopirate sa brauzera, možete dodate sad recimo Facebook, stavite da li će FB ili Facebook i adresu vašeg Facebook naloga ili profila ili stranice, što god želite, idete na dan i to je, pošto mi sad nećemo da unesemo na ovo, idemo na dan i to je uneto.